Vinopark je nakon odličnog odziva na prvi međunarodni literarni konkurs odlučio da i ove godine pozove decu da maštaju i pišu na zanimljivu temu Zar je sreća blaga puna vreća. Nagrade koje ih očekuju dovešće ih, između ostalog, na vikend sa porodicom upravo na Zlatibor i veličanstvenu šetnju među dinosaurusima. Prošli put su nam se odazvala deca iz svih bivših republika, voljeli bi da i ovog puta bude tako. Proglašavanje pobednika biće 1. maja, glavna nagrada je vikend na Zlatiboru, imamo drugu i treću nagradu. Voljeli bi da nam deca pišu, ovoga puta, imali smo prošli put veliki broj radova, ovoga puta vole da pišu bez roditelja, bez pomaganja, tema zaista fantastična, tako da onako iz srca napišu, pa makar i mislili da je sreća blaga puna vreća, da zajedno diskutujemo o tome. Ako okolnosti dozvole, sva ta deca koja će ući u top 15 nagrađenih, naše želja da u junu mesecu, zapravo u julu mesecu, napravimo jedan veliki festival na otvorenom, kada ćemo svu tu decu iz bivših republika i susednih gradova okupiti na jednom mestu. Svoje radove deca mogu slati u elektronskoj formi na mail marketing.dinopark@gmail.com ili u pisanoj formi na adresu ulica Sportova BB Zlatibor Dinopark. Pored konkursa, iz ovog zanimljivog parka najavljuju još lepih dešavanja, a jedno od njih je i organizovanje dečijeg dino kviza. Dino će putovati kroz celu Srbiju, svaki grad ili opštinu. Šta će se zapravo dešavati? Dino će želiti da upozna svaki grad i opštinu Srbije. Pod sloganom Izađi na trg i predstavi dinu svoj grad, mi ćemo obilaziti gradove i naravno uvek najaviti u koji grad idemo, gde će deca moći da dođu, da se prijave, zapravo to je otvoreno karaktera na trgovima i gde će naravno dino upoznavati sa svojim gradom, a onaj koji bude imao najinteresantnije odgovore i najinteresantnije pitanja za dina i zapravo najinteresantnije predstavio svoje mesto, bit će nagrađen. Ovoga puta, kao i uvek, su nas podržali naši svi poslovni partneri, prijatelji i saradnici, tako da će biti mnogo nagrada. Svaki grad će imati nešto drugačije od letovanja na Zlatiboru do opremanja za školsku godinu. Prvo predstavljanje biće na Vaskrs na Zlatiboru, gde će deca koja se budu prijavila svoje vršnjake upoznati upravo sa Čajetinom, a iz parka pozivaju mališane da sve objave Dino parka prate na Instagramu i Facebooku kako bi se uputili u pravila prijavljivanja. Također, park je pripremio nagradnu igru za odrasle. Naime, gosti koji ovih dana budu posetili Dino park i VIP kasa klub, potrebno je da dobijene fiskalne račune ubace u označene kutije sa svojim podacima ispisanim na poleđini računa. Već 1. maja u Dino parku će biti izvučen par koji će dobiti besplatan vikend na Zlatiboru.